Naime, naravno, pozorište Pirot u novoj sezoni 2014-2015. kreće sa radom na novoj predstavi. Predstava se zove Heroj nacije po tekstu poznatog našeg dramaturga Ivana Lalića, a režiju će popisati naš prijatelj kuće, magistar Spasoje Žel Milovanović, reditelj i dramaturg. Mi smo počeli sa radom intenzivno, mislim da će ovo biti dobre stvari za pozorište, s obzirom da se radi o jednom angažovanom tekstu i probe su krenule vrlo dobro, pa se nadam da ćemo negde oko 15. oktobra izaći sa premijerom. To je što se tiče sa početka na novoj predstavi, znači to je 366. premijera Narodnog pozorišta sa tendencijom da idemo prema 400. Ono što bi i dalje da kažem, a ne vezano za predstavu, to je to da nas do kraja godine očekuju još aktivnosti koje su u smeru da nekako obeležimo 70 godina u kontinuitetu kako radi Pirotsko pozorište, jedan veliki i ozbiljan datum, tako da ćemo do kraja godine imati još par aktivnosti kako bi obeležili ovaj datum značajni. Neće biti onako kako smo zamislili. Imali smo tu dosta ideja, međutim, iz poznatih razloga, a to je pre svega nedostatak materijalnih sredstava, a drugo je da mi i dalje radimo u takvim uslovima da su na ivici održivo, a to je znači radimo bez pozorišne sale. U sklopu tih aktivnosti bit će naših par izložbi ovde, imat ćemo jednu tribinu koja će se baviti problematikom pozorišta van Beograda, znači Južna Srbija. To ćemo negde imati negde tamo krajem oktobra. A negde početkom novembra, prvoj polovini novembra, imat ćemo tu našu svečanu akademiju kada ćemo se posetiti na sve ono što je pozorište radilo svih ovih godina. U okviru toga bit će i tradicionalna naša smotra ili revija malih formi, koja će biti od 3. do 8. novembra. Znači, cele nedelje će na našoj pozornici, ako se nekako reši, imat ćemo prilike da vidimo malo te najgledanije predstave koje su trenutno po Srbiji.